Počinje predstava. Dajte prvi štimung. Recite mi, zašto? Ulazimo u taj pozorišni svet koji je vrlo uzbudljiv i zanimljiv i maštovit i čudan. Kod nas u pozorištu sekund nečije nepažnje i sve ode dođe vola. Priča V-efekta je nekako u tradiciji dobrih engleskih trilera koji se naslanjaju negde i na Agatu Christie. Ima taj jedan izraz engleski who done it. U stvari kao ko je zločinac i ko je krivac. Tako da mislim da je to jako zanimljivo kao tema. Gde je ubio? Šta misliš, je li ubica među ovim ljudima? Jedan dramatički postupak gde zapravo se publici stavlja do znanja da su glumci ti koji tumače uloge koje igraju, odnosno da glumac određenim otklonom i komentarom igra svoj lik i svoj zadatak i svoju ulogu i da to što gledaju na sceni nije, da kažemo, rekreiranje nekog života i nešto što je potpuno istinito i autentično, nego da je to jedno dešavanje na koje i publika i autori i pisac i reditelj daju neki svoj komentar. To je nešto što mislim da je kvalitet ove serije generalno, je nešto drugačije u tom smislu. Nekako iz pozicije gledaoca i običnog čoveka koji se ne bavi ovim našim poslom, to su ta česta pitanja šta se tamo krije, kakav je to svet i sve to. Kako se ono kaže veše pred premijeru? Slomi nogu, jel da? Pitam poslednji put i bez odgovora. Sebe osuđujem na večito ćutanje. Meni se jako dopada priča serije V-efekat zato što je na izgled neka jednostavna svakodnevna priča i čitava serija počinje kao neka, pomislilo bi se, melodramica, a onda odjednom tu uplivaju neki tonovi i neke boje koji su dosta tamni i dosta složeni i potezi su mnogo, tako da kažem, širi. Serija V-efekat ili V-efekat je jedna prava televizijska specijalnost, onako jedna poslastica za gledalce, jer to je jedan, ajde kažemo, pravi whodunit sa raznim elementima koji dopunjuju još i prave različite nivoe te priče. Tako da suštinski to je jedan, kako bih rekao, projekat koji bi trebao da veže gledalce iz nedelje u nedelju, koji će da pomno prate i da pokušavaju da otkriju ko je ubica. Serija V-efekt priča jednu na izgled pozorišnu priču, znači priča o nekom slučaju koji izlazi iz pozorišta, vezan za pozorište, ali se zapravo širi na razne druge strane i otkriva i raspliće razne neke probleme. Ljudi vole da vide šta se dešava iza, ovde će imati priliku da vide šta se dešava iza, tako da ja mislim da je to ono što će privući publiku. Ovo je triler, ja bih rekla, koji ima jednu drugačiju notu, a ima to neke uvrnutosti, malo i humora. Dobra priča, dobre glumci, dobra režija, božanstvena fotografija i vrlo zanimljiva perspektiva istrage. Mislim da se ništa ovako slično nije pojavilo kod nas na televiziji, da je taj jedan misteri žanar koji u sebi ima, da kažemo, tu mišolovku Agate Christie, da se pitamo ko je zapravo ubica i ko je odgovoran za šta, jer su svi na neki način osumnjičeni, jako uzbudljivo i mislim da će biti posebna stvar kod nas na televiziji. U tom pozorištu se desilo nešto strašno. Pazi se, to je sve ludo. Znate za vrata? Kuda vode ta vrata?